Dobar dan, ovo je Crveni karton. Ja sam Svetislav Basara. Moj današnji gost je Milan Ćulibrk, glavni i odgovorni urednik nedeljnika NIN. Dobar dan, Miću. Dobar dan. Ovih dana, već mjesec dana u stvari, je aktuelno vlasnička transformacija NIN-a. Digla se povelika prašina. Šta će biti, neće biti? Reci ti meni kao najupućeniji šta će biti. Za sad ništa, odnosno svašta. Nastavit ćemo da radimo kao i do sada, što se moglo i vidjeti na prethodna dva četvrtka kada se pojavio NIN na kioscima, da nikakvog zaokreta nije bilo. Što se tiče uređivačke politike, ono što je tu također najvažnije je da već na prvom sastanku nova vlasnica je rekla da treba da razgovaramo o nekim stvarima, planovima za budućnost, ali da jedno jedino pitanje nije tema nikakva, to je uređivačka politika, jer to uređuje kolegijum i redakcija. Tako da, za sada je to sada sve okej. Okay. To se mora pohvaliti. Nije tajna da je NIN jedna od nekoliko drnova u oku našeg establishmenta, ali misliš li da je bio veći trn u oku da recimo NIN umjesto tiraža koji si malo prerekao i koje nećemo ponoviti, da se ne bi sramotili, kad bi imao recimo 150.000 tiraža. Pa bio bi mnogo veći problem. Da, svakako. Verovatno je jedan od razloga zašto mi još uvijek postojimo, ajde da tako kažemo, i da ne trpimo nekakve dodatne pritiske osim financijskih, jer verovatno znaš da je ono jednom dva put godišnje se pojavi plaćeni oglas u NIN-u, jer je zabranjeno javnim preduzećima bukvalno da se bilo što oglašavaju, čak i najveći oglašivači koji troše desetine miliona evra na marketing, a sad nekom sa strane objasniti da najuticajniji nedeljnik u regionu nema ni jedan plaćeni oglas, čak ni nekih privatnih kompanija koje sarađuju s državom, to je zaista teško objasniti. Ali to je realnost i na to moraš... Vrlo je lako objasniti, možeš ti poslije ispričati kako sam ja imao taj problem sa prethodnom vlašću, sa strankom čim sam sam bio, ali to je dugostepeno. Recimo, NIN je svojno izlazio od 200.000 tiraža. Koliko treba da tiraža da bi se NIN samo finansirao, da ne bi uopšte, da mu ne bi morao da misli o... Dovoljno bi bilo recimo da ima do 5.000 prodatih primjeraka na kiosci. Da se samo izdržava. A kad bi imao recimo 150.000... 150.000 kad bi imao, ja ne znam šta bismo onda uradili. Ali nemoguće. Vremena se strašno promijenilo. Vi danas imate problem. Šta je ključni problem medija? Danas svi imaju besplatno, mogu da se informišu. Da, to je... Ako uopšte to možemo da nazovemo informisanje među nama. Dakle, ja zaista... imam ozbiljne primjedbe na sve to što se od danas može naći na bilo kom portalu. Danas otvorite pa ćete vidjeti šta sve možete da nađete. Posao medija objektivno, pravovremeno informišu javnost. I da to rade u opštem javnom interesu. Nađite mi danas, osim par, mediji koji danas radi u javnom, a ne u nečijem privatnom ili u nečijem stranačkom interesu itd. Dakle, mi smo zaboravili šta je posao novinara. Brojne kolege, ja ne mogu ni da ih nazovem kolegama, oni nisu novinari, realno. Oni su propagandisti. Oni zastupaju neke interese, neke teorije, to je potpuno suprotno onome što bi trebalo da bude posao medija i posao novinara. Vidi šta hoću da kažem. Možda sebi može dozvoliti Slovenija ili Hrvatska da nema... opozicioni nedeljnik koji se prodaje u tiražu od 60.000, ajde podijelimo leticu na tu. Ali mislim da Srbija to sebi ne bi smjela dozvoliti, da bi morala se nađe 60.000 ljudi spremnih da, inače, vrlo jeftine novine u Srbiji da kupi, da omogući NIN-u da nesmetano radi i da se samo izdržava i da povećava taj utisaj. Znači, da li Vučić može da spreči nekoga da kupi NIN na trafici? Pa ne može da spreči nikoga. Ja znam ali šta se dešava? Nama se dešava da ponekad vi NIN ne možete da vidite u izlogu trafike, nego u pojedinim kioscima ga drže ispod tezge. I onda, kako da vam kažem, a neki drugi nedeljnici, provladini vam... ispred očiju mašu. Imali proradili nedeljnika? Pa Ekspres, na primjer.
Ekspres, da. Da, koliko se to proda primjera? Nije on vidljiv, da, nije vidljiv. Jeste, verujte mi, bio je na štipaljkama u nivou očiju kad dođete na kiosk, ali to je bio pokušaj da se napravi nešto što bi bilo kontrateža Ninu vremenu. To ima sigurno toga, ali to je više strah prodavaca nego što je neka... Ja to ne sporim, dakle, čija je to odluka? Ja ne verujem ja da je to neko namjerno zabranio. A znate šta je problem u srpskom društvu? Da ja razmislim šta će, kogod bio gazda, šta će gazda da mi kaže ako ja uradim to i to? U tom strahu, verujte mi, pravi se mnogo veće greške nego da tog straha ne postoji, nego da sačekaš, da ti gazda kaže, ej, vidi, nemoj to više da radiš. To niko, ja ne verujem da je to iko njima rekao. Vratit ćemo na taj strah i na uzroke tog straha. Inače, ovo, da znaš, nemoj presirati pred kaderom, pošto se ne presirati. Ja sam fin. Vidi, u selu gde ja provodim puno vremena, to je malo selo, verovatno sam ja jedini kupac nedeljnika. U Beški, da. Znači, Nin, Nedeljnik, Nin i Vreme su, kako ima one krila trafik, na najvidljivije mjesto, jedno od drugog, pečat, novi magazin iz nekog razloga su stepeni su niže. Znači, niko ne krije, ali problem je što ja jedini kupim u selu od 6.500 stanovnika. Ali vidi, Svetislave, sad potpuno bi bilo logično i ekonomski racionalno da svaki prodavac na najvidljivijem mestu kiosku drži te magazine koje ste naveli. Zašto? Najveći profit od njihove prodaje imaju. To su najskuplji mediji od novine u Srbiji i oni imaju od toga najveći... Znači, nije isto kad prodate jedan primjerak Informera, pa dobijete 5% od toga, ili kad prodate jedan primjerak Nina, a dobijete 20 ili 30% kao proviziju. Ali informer ide na broj. Što je interesantno, pošto tu ima jedna trafika, jedna jedina u selu, ja tu pratim to, svako da kupujem cigare, novine, i interesantna stvar, to govorim za tom naselju, najviše se kupuju novosti. Ali evo kad smo pominjali tiraže, ti si pominjao u svoje vreme u ono doba Velike Jugoslavije par primjeraka je imalo prodaju po 200.000 ili recimo 50-60.000 je bio tiraž. Svi i dnevna štampa u Srbiji ima dramatičan pad tiraža. Mi smo ovde u blizini je najstarija novina na Balkanu, dnevna. Oni sad, verovatno, nemaju više od 10.000 prodatih primjeraka. I to je previše. Ovako, častio sam, zato što nisam hteo... Ne, previše što uopšte izađe 10.000 primjeraka. Ali zar to nije strašno? Jeste strašno. I nama dodatni problem za ove magazine jeste što zapravo i dnevna štampa gubi svoje čitaoce. Ja kažem, nas će ugušiti portali, ne u smislu što oni su brži, naravno, normalno je. Sad se ljudi mogu informisati u realnom vremenu, oni vide informaciju u toku dana. Mediji moraju da se transformišu. Nije više dovoljno objavljivati informacije. Sada moraš da ideš dodatnu analizu, da objasniš uzroke, posledice, to zahtjeva i drugačiju vrstu novinara i drugačiji angažman i tako dalje. Jer mi ne možemo da trčimo trku da mi sačuvamo ekskluzivnu vest 7 dana do izlaska sledećeg broja. Naravno, bez nadešnju. Štampani mediji su... Upravo zato bi možda trebalo ne upraćati toliko pažnju na dnevne aktuelnosti, nego pokretati teme. Tako je. Pokretati ozbiljne teme, ekonomske, kulturološke, političke. Društvene. Društvene teme. I to je nezamenljivo, to se ne može na Skype-u i kako se to već zove. Ne može, zato što i neke stvari zahtevaju stvarno detaljno objašnjenje. Evo je ovih dana je bilo to prilično aktuelno jer je to tema o kojoj sad svi govore. Između ostalog, recimo, najavljeno povećanje penzija do kraja godine. Da. Za 20.000 dinara. Ja smo mi čuli i od ministra financija i u Skupštini i na televizijama s nacionalnom frekvencijom da nema zemlje u Evropi u kojoj su penzije povećane kao u Srbiji. I konkretno naveo primjer da su 2012. bila prosječna penzija 204 evra, već u januaru sledećeg godine bit će 390 evra. Vi to kad tako servirate. Običan gledalac će reći, pa šta hoćete ljudi, sa 200 na skoro 400. A istog dana, kada je ministar pričao o tome, na sajtu Ministarstva financija objavljeni zvanični podaci, da vi vidite da je od ovih 11 poslednjih godina, 5 godina penzija realno padala. Dakle, na kraju godine je bila realno manja sa
sa tim novcem mogao si da kupiš manje robe u prodavnici nego na početku te godine. 5 godina je bilo takvih. U jednoj godini su apsolutno mirovali jer su porasle 0,1%. I 5 godina su rasle. Kad se sve to sabere i oduzme. Za 11 godina, realno, kupovna moć penzije je povećana 0,38%. 3,5 promila godišnje. I sad vi treba da... Da li vlast voli to da čuje? Pa ne voli. Da li je to tačno? Pa jeste. I da li bi bilo možda bolje da i oni sami shvate da je to tako i da prestanu da zaluđuju ljudi, jer ljudi kad odu u prodavnicu vide koliko je jedna korpa u koju su ranije trpali 10 proizvoda, koliko sad više košta. I sad, bukvalno smo u šizofrenoj situaciji, oni vide da nešto nije u redu, ovamo ne sumnjaju u ono što im se kaže, a opet s druge strane vide da nije to baš sve tako sjajno. I mislim da nam fali taj dijalog da vidimo kako da zaista pomognemo da u ovoj zemlji stvarno bude bolje. Ali ti dobro znaš, imaš veliko životno iskustvo, da u Srbiji tema glavna nije ta ekonomija ili ta upravo nešto što je najsušnije, nego ovdje dominira metafizika. To je najveći problem. Dakle, ja vjerujem da će se u Srbiji stvari početi menjati nabolje. Kad mi svi budemo išli na birališta, pre nego što zaokružimo da pogledamo u novčanik. Kako je stanje na tekućem računu? Je li minus ili je plus? Kako se radi u većini... U svim normalnim zemljama. U svim normalnim, razvijenim, bogatim zemljama zapravo ljudi, jer tamo nema nekih tu istorijskih više turbulencija. Aha, čekaj, ova partija, ta i ta, obećava smanjenje poreza, povećanje plata, kontrolu cena. Daj da glasamo. Nije to tako na krvi nož ideologije zavađene. Šta se najviše čita od medija, koja vrsta tekstova u nekim normalno uređenim zemljama? Pa oni tamo gledaju, pao berzanski indeks 0,68 ili se povećao 0,28% i to ljude interesuje jer od toga zavisi da li je dobio nešto ili izgubio. Pa jedne od najuticajnijih novina se zovu Financial Times, ekonomisti i tako dalje. Ekonomista, bome, to je naprosto to ne... Kod nas se to smatra izdajom nacionalne časti, ako šta kao poskupilo, ne znam šta, mleko, a nama uzimaju Kosovo. Taj argument uvek se ubaci i onda... zašto sve učutka? Pa da, ali u tome jeste problem, zato što mi smo razvalili sistem vrednosti. Da. I kad pogledate, i ovo sve što se desilo, ove tragedije koje se desilo početkom maja, to je ono, u početku ljudi su se podigli, stvarno se to osjećalo u vazduhu, nema, to zaista nije bilo nikakve politike. To je bio šok opšte nacionalni, nema zbora. Ja mislim da su ljudi, ono, otprilike, dajte da zaustavimo da se nešto slično ne ponovi. I onda vidite da to trajalo 2-3 meseca i kao ono, kao u crtanom filmu, oni, da je ono, ajde sad na spavanje, se svi uspavaju i sve je prošlo. I šta smo dobili posle, evo, 4 meseca? Sad smo svjedoci da se tražilo ukidanje realitija, a sad kreće nikad ekskluzivnija nova sezona, Elita realiti. To je neverovatno. To je već problem nesuvislosti srpske opozicije. To, znači, prvo nasilje ne počinje 3. maja, ali to 3. maja bilo 2023. i sutradan u Mladenovcu. Nego tu je jedan krajnje amaterski, čak bi rekao radikalski pristup. Aha, kriv je Vučić i zakazao sistem. Pre svega, nema sistema koji ne zakazuje u takvim situacijama. Da, ja bih razvojio, kad se pominju te dve tragedije, ovo što se desilo trećeg u osnovnoj školi Vladislav Ribnikar zaista je bilo čudo, ja nisam mogao da verujem. 10 dana nisam mogao poverujem da dete od 13 godina ubije školski drugar. Da, nisam taj dan bio u Beogradu. Nisam taj dan bio u Beogradu. Prva vest je bila da je ubijeno jedno dete. Meni je to bilo previše. A onda su se počele stižu informacije, nije jedno, nego 2, 3, 8, pa na kraju 9 i plus čuvar. I tu je zaista sad, tu čovjek ne zna šta da kaže. To se desilo, neki kažu da možda... je i tu sistem zakazao u smislu da je to dete koje je ubilo svoje vršnjake pokazivalo neke znake da bi možda nešto nije trebalo. Onda smo saznali... Prođi ulicom i vidjet ćeš
na svaki 100 koraka po petoro take dece. Nasilje je svakodnevica. To je najveći problem što smo mi oguglali na nasilje. Dakle, oguglali smo na nasilje u porodici, oguglali smo na vršnjačko nasilje. Klinci prave snimke koje kače na društvene mreže i tu je najveći frajer, onaj ko je napravio najveću... Taj dečko što je ubio, on je dobio silne neke lajkove, kako se to kaže, na tim društvenim mrežama. Znači, za strašujuće visok broj njegovih vršnjaka, on je bio junak. To je najstrašnije. Dakle, kako smo mi došli uopšte u situaciju da ne da to može da se desi, nego da to može da se desi i da ne bude ništa. Jer šta na kraju imamo? Ništa se nije desilo. Niko nije odgovarao. Nemoguće. Za onaj slučaj u Mladenovcu, za koji se ispostavilo da se znalo, da je bilo i prijavljivanja i krivičnih prijava, da je odlagano, da su istekli rokovi za kaznu. Tu već ima zakazivanja sistema, ali to nije problem nastao samo u zadnjih 10-11 godina. 30. kusur godina, 90. Most onaj koji se srušio u Ovčar Banji, ja sam prelazio preko njega pre 20 godina jer sam bio tamo nešto s mojim drugarom. Pre 20 godina, ovo će neko se ovdje slomiti jer je to zaređalo, pa one sajele se odvrnule neke žice, to je bilo. Znači, sistem zatajen od dana Titove smrti, onda su valjda... Pa ja mislim da upravo to, negde tamo... 10. maja 80. Pa ja bi pomerio još za 10 godina, jer je postojala još neka mala šansa za vreme Ante Markovića. Bila je jer šansa. Jer je napravljen je bio neki sistem, videlo se svetlo na kraju tunela, čak je i bilo nekih ponuda u to vreme da se ubrza put tadašnje Jugoslavije u Evropsku uniju i onda, zamislite vi sad, umjesto da smo ratovali 90-ih, da smo... Tadašnja SFRJ ušla u Evropsku uniju. Da li bi iko pitao za gde je granica Hrvatske? Gde? Pa ja sam odrastao na Dunavu, kod Bačke Palanke, selo Mladenovo. Kupao sam se leti na Šarengradskoj adi. I mi smo se kupali s ove strane naše i Hrvati sa njihove iz Mokova sela. Igrali smo zajedno fudbal. Sad je to ostrvo predmet graničnog spora, ljudi. Mislim, potpuno smo došli u jednu šizofrenu situaciju. I pri tome su čak nudili i finansijsku pomoć da se ubrzaju neke reforme i da cela Jugoslavija takva kakva je bila, se nekako grune. I kao što su kasnije primili Rumuniju i Bugarsku posle 2006. koje godine, jer je bio to na neki način, međutim, svakom od onih 6 predsednika je bilo važnije da on bude predsednik nezavisne države nego da se uradi nešto u opštem interesu. Nije to samo 6 predsjednika, to je 6 ministarstava inostranih poslova, 6 ministarstava... Šefova policije, 6 ovih, 6 onih. Šefova policije, to je bio preveliki izazov za ove mentalitete, nije samo kod nas. Sadašnji broj srpske administracije državne, veći nego što je imala tadašnja SFRJ. I verovatno svaka država ponavlja. Sada ti znaš šta je statistika. Tako je. Ima li neki precizan broj? Zadnji, preko 20.000 i kusur ljudi je radilo za SFRJ. Svaka od ovih država. Malte ne ima toliko ljudi. Savezna administracija, ne računaš u republičku. Tako je, to je ono što je bilo, što je predstavljalo državu u svetu, od ambasadora, od ovog ono. Posle toga svako je pravio svoje. I isto je to. Tadašnja Jugoslavija je bila prezadužena, je li tako? A bio je dug 20 i nešto milijardi dolara. A sad Srbija dužna 35 milijardi evra. Hrvatska ne znam koliko desetina milijardi. Strašno je kad samo pogledate unazad šta se sve izdešavalo. Opet da se mi vratimo na štampane medije i na tiraže, jer to govori mnogo. Znači, opet da ponovimo. Mogu se dozvoliti Hrvatska, Slovenija da imaju čak ili da nemaju štampane medije u koji mogu samo održavaju. Kako to da nema u jednom delu Srbije koji je, kako se ima 100 imena, građanski, bolji i opozicioni, da je bi to potrebno ne samo radi boljeg informisanja, mobilni telefon je tu nezamenljiv, nego naprosto da bi se pojačao politički uticaj. Jedan je uticaj novine koja ima
5000 tiraža, a jedan uticaj ovaj koji ima 60.000. I to je tačno, ali takođe uticaj zavisi od toga šta pišete. I da li je ono što pišete, da li vam se veruje. Naravno. Ono što, što smo mi uspjeli za sve ove godine je da kad nešto pročitate u NIN-u, da ne morate da posumnjate da li je to tačno ili nije tačno. Znači ja, evo, više od 10 godina sam glavni urednik. Mi smo izgubili ni jedan spor. Znaš i sam koliko ne. Često nas prozivaju ovi lažovi, ovi oni. Da smo lažovi, verovatno bi, ono, ne bi izlazili iz sudnica i plaćali bi kazne. Nijedno. Za 11 godina jedna kazna Saveta za štampu, ne kazna, opomena. Da smo prekršili kodeks zato što nismo objavili u ceo odgovor na jedan intervju, pri tome je odgovor bio duplo duži od intervjua. Onaj Kovačević, statističar, stalo nešto polemiše sa vama. On nam je bio redovni kolumnista. Pa stalo ja to zapažam. Nije vas tužio nikad. Ne, nije nas tužio, zato što sve to tačno. Da, to na su suve ispostali... brojke prema tome. Tako je, mi, verujte, propustili smo par priča zato što nismo imali čvrste materijalne dokaze sa kojima bismo u eventualnom slučaju sudskog spora mogli odbraniti da ne platimo kaznu. Jer... znaš i sam da koliko su mediji siromašni, pogotovo ako su nezavisni, ako nisu naslonjeni ni na čiju kesu ili kasu. I onda morate da vodite računa da vas još i nerebnu po džepu zato što objavite nešto što baš i ne možete na sudu da dokažete. Džaba, što ja imam potvrdu iz dva izvora da se nešto desilo, ako meni sudija kaže, ja sam na suđenju, kad nas je tužio Nikola Petrović, tužio nas je zbog naslova. Naslov je od Vučićevog kuma 3 miliona. Na suđenju... Šta je bilo tu sporno? Bilo je sporno što... Netačna suma ili... Ne. Na sudu je dokazano i on je rekao da je Vučićev kum. Mi smo dokazali na osnovu papira zvaničnih da je EPS isplatio mini elektranama u vlasništvu Nikole Petrovića 3 miliona evra. Ali... sudija je zaključila da nije to uradio Vučić, nego je to uradio EPS i tako dalje. Pa ali niste ni rekli da je Vučić uplatio nego kum. Ali to je, kažem vam, to je, oko takvih stvari dolazite u situaciju da se sporite i onda morate voditi računa da to bude sve čisto perfektno. To je već problem sudstva. To je posebna priča. Jer mi smo prvostepeno bili osuđeni da platimo kazne Nebojši Stefanoviću. Da. Pa smo se onda žalili, pa je apelacijni sud poništio, pa su nas opet kazne na kraju. Kada je došlo do apelacije ponovo, apelacija morala presuditi da je ministar mora plati sve troškove suđenja i da ništa nismo naveli što nije bilo pogrešno. Da, to je, bojim se da je to starije od Vučićeve vlasti. Mogao jeste. Biti jedan spor. Jedan moj prijatelj je tužio jednog istaknutog tadašnjeg političara da je rekao nešto što nije tačno. Stvar je došla na sud, znači. Dotični političar je došao na sud i izjavio je da on to nije rekao, nego da je citirao radio Deutsche Welle. Da, sud je naravno presudio u korist političara. U čemu je stvar? Političar je tu izjavu dao, recimo, 4. aprila, emisija Deutsche Welle, u kojoj je navodno to rečeno, i možda i rečeno, se emitovala mjesec i pol dana kasnije. Znači, kao sud je kao onom filmu Minority Report. Da. Šta su da li su imali uopšte ideju ikakvu prethodna vlast da zavedu bilo kakvu institucionalizaciju sudstva? Da li se uređivo si za vreme? Nije, pa ja ovo sada što se dešava u pravosuđu. Inicijalni zločin je napravljen za vreme prethodne vlasti. Ona čuvena reforma pravosuđa. I mi smo tad isto ukazivali na to. Ja sam tad radio u Economist magazinu. Mi smo tada tražili intervju sa ministarkom pravde Malović. Da. Tokom intervjua žena se rasplakala. Jer nam je priznala da je bila u sukobu interesa. Jer u isto vreme bila je član Republičke izborne komisije i ministarka pravosuđa i tako dalje i tako dalje. Pa mi smo taj intervju objavili. Taj intervju je izašao. To danas, pitanje da li bi mogla se desiti. I
Danas, kad kritikujete nešto, vi odmah mrzite Srbiju, vi ne volite građane, vi ste protiv. To je tačno. Prethodna vlast je bila permisivnija. Mogli su više da progutu. Bili su, da, otporni na kritiku. Otporni na kritiku. Znam da su se i oni ljutili. To definitivno znam. Znam, pouzdano doćemo do toga, ljutili su još kako, ali su manje oduška davali ljutni. Ali ne može se reći da nisu dolazili iskušenje da izvrše neki pritisak, da ne bi pročitali nešto što će ga ljutiti. Verovatno na ekonomist nije bilo, pošto... Ne, nije bilo, zato što ja... Stručan časopis. Sad ću vam ispričati jednu čak priču, kao i svaki drugi medij, verovatno. Ono, kao kad su veliki jubileji, nemam pojma, da. Nova godina ili tako nešto, ili... Se obično traži intervju od predsjednika. Mi nismo mogli nikad dobijemo intervju od predsjednika. Da, da. Tako je. Ali, zahvaljujući tome što sam u novinarstvu bio pre toga, pre nego što on postao predsjednik 15-20 godina, kad je dolazio na Kopaonik Biznis Forum, gde je govorio, ja sam ga zaustavio kad je izlazio napolje i pitao ga da li bi nam dao, kaže, pa uvek. I stvarno ga je dao. Mi smo to objavili, a onda su njegovi saradnici u četvrtak zvali da mi kažu da hoće da demantuje da on nama uopšte dao intervju, jer im se nije svidjela ta priča. Zašlo? Jeste, naravno da izašlo. A kako da demantuje? Da se izmisi o tim? Tako je. Ja sam rekao, odlično, samo demantujte, pa ću da pustim i tonski snimak. Nemoj mi reći da su insistirali. Štampano. Znači, izašao je broj u četvrtak, iz njegovog kabineta, savjetnice za štampu su zvali da mi kažu... Da, oni nemaju pojma da je intervju izašao. Ja kažem, da vi znate, da ste vi znali, intervjua možda ne bi ni bilo. Nego sam pitao čoveka direktno, pa mi je on dao intervju, pa je taj intervju izašao, pa su ga svi preneli, a onda se njima nije svidjelo. To je bio početak sukoba Borisa Tadića sa tajkunima u Srbiji, ako se sećate tog perioda, kada je od njih otražio da oni sagrade mostove i ne znam šta da urade i tako dalje i tako dalje. Pa se onda to nekome nije očito svidjelo, ali kažem, bilo je problema i ranije, ali to je, kako da vam kažem, baš i bozluk u odnosu na ovo danas. Bar smo mogli da dođemo do njih nekako. Ti dobro znaš, Miću, da problemi, ako se ne ispravljaju, ako se stvari ne ispravljaju, da s protokom vremena se stvari pogoršavaju. Znači, ovo bi bio nekakav logičan sled stvari, jedan sunovrat iz... začetaka nekog liberalno-demokratskog poretka koji je surovo ugušen i ja uvek to govorim i šta god ko mislio, ja glavninu krivice za loše stanje u zemlji svaljujem na Tadića i Koštunicu. Ja svaljujem na nas. Jer smo suviše olako pristali i prvo na taj početak, a naročito na ovo što nam se sad dešava. Nemaš šansu ni da postaviš pitanje. Da nema šansu da sedneš sa bilo kim i da razgovaraš. Zar ne bi bilo lekovito da ja mogu danas da sednem s ministrom financija pa da se objasnimo da li zaista plati i penzije toliko rastu kao što on tvrdi? To ne organizuješ okrugli sto, to je nije... Pa neće da dođu. Pa ponavljaj pozive. Pa ponavljam pozive stalno. Ponavljaj pozive. Ja kad sretnem premijerku, ona meni obeća da ćemo da napravimo intervju. Ja kad zovnem... njenog savjetnika za štampu, kažem, rekla je da hoćemo, on kaže, važi, pitaću i nikad ne bude od toga ništa. Napravi na neutralnom terenu, medija centru, recimo, možda im je blam da ulaze u NIN. Ne, pa niko ne dolazi u NIN, otići ćemo mi u vladu, nije problem. Negde ili u vladu, neko ima bar prostora za to. Mislim, to je ne samo zbog presedana, čisto takva debata je... Da se normalizuje stanje u društvu. Mislim, to smo pričali o tome. Ne možete da se stvari u društvu normalizuju ako ne počnu da razgovaraju ljudi koji različito misle. To se odnosi ne samo odnosi između vlasti i opozicije, to se odnosi takođe na razgovore unutar opozicije, na razgovore unutar vlasti, jer takođe, verovatno, ni svi u vlasti ne misle isto. Ali tamo ne možete da čujete disonantne tonove, osim... u privatnom razgovoru, četiri oka, uz čvrste garancije da se to dalje neće prenositi. Nemoguće, naravno, da svi misle isto, ali ono što je tu kohezivni, odnosno faktor kohezije, jeste disciplina. Po meni... Ili strah. Ili pomešano, mešanost. Malo strah, malo... Na čemu se zasniva disciplina?
Pa disciplina možda se zasniva na tome da shvatite da su pravila dobra i da ih se pridržavate. Može, da. Ali malo, mislim da nije to u pitanju. Mislim malo, da je ipak nešto drugo. To malo teže ide u Srbiji. To da, naravno da je to najbolje samo sve što imate. Ali Svetislave, seti se kad su uvedeni kazne za nevezivanje pojasa u automobilima. Za jedan dan. Za jedan dan. Rešen problem. Rešen. Ja sam imao nesreću da budem prva žrtva. Jedna od prvih žrtava. Ja bi rado bio prva žrtva ako će to da, da pomeri sistem nabolje. Nisam, naravno, nisam se uopšte bunio. To je da neka beznica bila. I po selu ja nisam vozio, inače sam vezivo kako postoje pojezi. Ali to ode do trafike, to je recimo prvi dan, znači, vjerozno, ali ne vjerujem da je više od 200 kazni plaćeno. Supruga i ja, supruga tek položila vozač. Išli smo zajedno u Arilju. Idemo Ibarskom magistralom. I ograničenje je 40 km. Ispred nas ide traktor. Da. I ona da žmigovac i pretekne ga. Pandor plati. Stane, zaustavi. Napiše kaznu. Kao ona počela nešto, kao pa, da objašnjam. Nije, molim te, rekao. Čoveče, zapamtit ćeš za sav život da si prvi dan kad si vozila dužu relaciju platila kaznu za prekoračenje brzine. Rekao, kad kažeš drugima, pa oni će misliti da si ti ono, naravno, kralj vožnje. Naravno, naravno, jer posle više nije problem. Nije, naravno. E, dobro, da bom, ja inače taj prvi dan nisam, osim što nisam bio vezao pojas, ni svetla nisam bio ključ. Tako da sam bio odrlo. Ali, naravno, znači, vrlo je lako u suštini sprovesti bilo koju dobru zamisao, ali to mora da se znači dosledno. Znači, nikome nije u sukob, niko ne dolazi u sukob interesa ako svi vezuju pojaseve i onda je to trebalo dva dan. Znam, ali onda posle gledaš i čitaš da je neko ludovo Lamborghinijem, da ga je vozio, da se snimao, da je prozivao policiju, da ih je vređao, ponižavao i na kraju tom čoveku ništa, uhapse Lamborghini. Mislim, to je ono što tebi, na, ono, kad vidiš to sve to i kažeš, pa to čekaj. To je već došlo u sukob interesa. Tako je. Tako. Znači, nisu pravila ista za sve. E, to je ključni problem. Ne možemo mi da napravimo normalno društvo dok ne budu ista pravila za sve. Prijatelju, da li si ministar, da li si predsjednikov kum, sin predsjednikovog kuma, nebitno, ko si, šta si, ljudi pravila moraju da važe za sve. To je, bez toga nema ne vredi diskutovati dok se to ne zavede i znači dok sudstvo ne bude apsolutno nezavisno. I to ima mehanizmi da se naprosto, da sud postave doživotno i da tu više niko ne može pretumbaciti. Ali da li siguran da baš svi, da samo jedan deo Srbije ne želi to, šta kako stoji ovaj drugi? Ja to, meni zaista ponekad nije jasno. Znači ja idem po Srbiji, viđam se s ljudima, idem van Beograd, nije Beograd, Srbija, ljudi, to je velika zabluda, to je velika zabluda. Stanje unutrašnjosti je potpuno drugačije, od cena pa nekih usluga pa nadalje. Dakle, i sam taj odnos je drugačiji. I mislim da je ono što nekako je neophodno da bi čovjek doneo pravu odluku. On mora da zna o čemu donosi odluku. I mora da zna koje su alternative. Ja verujem da u ovoj zemlji mnogi ljudi nemaju punu informaciju ni kad idu na izbore, ko šta hoće, ko šta zastupa, ko šta neće, da se donose odluke. Problem sa nama kao ljudima, kao građanima ove zemlje, što svako od nas ima izgrađen stav na osnovu uverenja, a ne na osnovu informacija. Emocije, ne uverenje. Možda si još više u pravu. Na osnovu emocija, a ne na osnovu informacija. I to je problem. Ok, svako ima pravo na emocije. Mogu ja da volim nekog ili da ne volim, ali nisam siguran da bilo koji građanin u bilo kom delu Srbije bi prodao kuću, okućnicu, stan, auto, motokultivator, šta god ima, ispod tržišne cene, zato što voli nekoga. Ne. Ako voliš nekoga, daćeš mu na poklon. Da. A ako hoćeš da prodaš, i ako ti treba i pare, prodaćeš onome koji je spreman najviše da plati. A mi se ponašamo ponekad potpuno drugačije. Uopšte ne pitamo koja je cena, jer mi nekog volimo, kao. I to obično
Volimo te strateške stvari. Ne znam, Rusija, Ukrajina, Amerika, carstvo Nemačka, nebesko, carstvo nebesko. Srbija, carstvo. Da, to su velike, velike, velike metafizičke teme. E mi od tih metafizičkih tema ne možemo da rešimo životne probleme. Kodirama govorim i svi me gledaju kao budalo. E vidi ovo, Mišo. Sad smo došli, na primjer, odnosno došli smo do toga, do izbora koji vidim se nešto najavljuju i koji će sigurno biti uz natezanje kako to uvek biva. Znači, ući će na te izbore da izađe sa svojom politikom koja je, kako da kažem, konzistentna. Ne ulazimo koliko je to utemeljeno. Znači, ima izbornu priču jasno, svi ima. S kakvom pričom izlaze opozicije? Ne znam. Ne znam s kakvom će pričom izaći. Ne znam. Čekaj, mora da bude spremna priča političkih partija u svakom trenutku. Ne mora da čekaju izbori. Slažem se. Slažem se, ne samo to. Da, sutra su izbori, pa daj da ispričamo neku priču. Mora da. Ono što jeste poenta, znači mi ovde moramo da insistiramo kogod. Bilo bi dobro da to i vlast radi. Da, zaista prioritet bude izgradnje jedne normalnog društva, jedne normalno uređene države koje će pravila da važe za sve, ono što smo mi pričali. Ovoj zemlji pravila ne važe za sve. Pravila važe samo za obične građane, za one iznad, važe potpuno neka druga pravila. Ono što tu dodatno postoji problem, što mi ne znamo uopšte šta hoće opozicija. Ukoliko će kolona da izađe? Da li će od dve, tri, četiri, pet, jednoj? Misliš da je ozbiljna opozicija, ne koristim reč opozicija, izbjegavam. Zapravo, to političke stranke koje nisu na vlasti, nisu ni u prednosti, niti su, to je pozicija u političkom sistemu. Ma da, ali šta je problem? Problem je u tome što stvarno, koga vi od tih, kao uslovno rečeno, kritičara vlasti, da, možete vidjeti na televizijama s nacionalnom frekvencijom. Nema šanse. Možete da ga vidite na Pinku tako što Željko Mitrović pomoću veštačke inteligencije izvrgava ruglu to što oni rade i govore. Ja to stalno pišem, ja ne vidim zašto Vučić ne pusti sve njih širom ovih državnih frekvencija. Šta bi rekli? E pa to bi ja volio i da čujem, pravo da ti ja kažem. Ja to stalno, ne vidim u čemu je ideja, šta, čime bi ga ugrozili ovo, i ova se priča i ovako i bez nacionalnih frekvencija, znam, široko čuje. Ba da, ali videli smo i sad ove nedelje, prošle nedelje, u Skupštini, kad je bila rasprava o rebalansu budžeta. Da. Znači, mi smo samo čuli glavu. Čuli smo, opet na televizijama s nacionalnom frekvencijom, ministra financija koji tvrdi da je novi plan prihoda i rashoda države pravljen zato što nam jako država dobro stoji, imamo višak u kasi. Pa dobro. Da bi odmah u sledećoj, kad pročitate taj zakon, video da nam od oktobra sleduje povećanje za 8% akciza na gorivo, na kafu, na cigarete. Dobro, ali čekaj, ako ima viška, pa što povećavaš namete, čekaj, prijatelje? To ministar priča iz svojih razloga, ali... Ja pričam šta opozicija ne priča. Oni su morali dobaviti te razloge. Je li to tema na koju treba duvati u trube? A znaš zašto pre svega? Zato što je to u javnom interesu. Jer građani pojma nemaju da će već za mesec i po dana da plaćaju skuplje gorivo, skuplju kafu, skuplje piće, i tako dalje. Ja sam se nekako obavestio, stiglo... Ti jesi, ali čekaj, Basara, ti si nadprosečno obrazovan i informisan. Pa je li se opozicija pozabavila, pita, je li mali, zašto to poskuplje ili je duvala u trube? Pa ja o tome i govorim. Znači, moraš da iskoristiš priliku da kažeš i da probaš da zaustaviš. Ako mi već tvrdiš da imaš viška u kasi, pa što nam još dodatno uzimaš pare iz džepa? Ali to mora u mirnoj atmosferi. Tako je. Koliko toliko mirno, ne? Tako je. Ali ne, znaš šta, imaš i onu varijantu, kad slušaš predsjednika Skupštine Vladimira Orlića, koji kažu, evo, ovi sad ne daju da se deci daju. Pa čekaj, odluka o tome doneta pre 2,5-3 meseca. Namesti im se na navolej. Pa znam, ali je, ako si već jači, što kaže ono. Ej, nemoj bar da maltretiraš i ponižavaš onoga ko je slabiji. A on koristi svaku moguću priliku. Jer šta je problem? Problem je u trenutku kad on može svakom da isključi mikrofon i da se niko osim njega ne čuje.
I onda ostane, na TV-u ljudi čuju samo njega. I on vrlo često to zloupotrebljava i govori stvari koje nisu tačne. Što je, kako vam kažem, za mene je to razočarajenje jer čovjek završio elektrotehnički fakultet, ima ozbiljnu školu, ima ozbiljnu diplomu, on je jedan od retkih, ajde, neću da kažem jedan od retkih, jedan od onih koji nisu završili sporne fakultete, koji nemaju lažne diplome, ima ih sa lažnim diplomama, to smo utvrdili. Znači, on ima sve to što bi bilo, što je regularno. I onda on sebi dozvoljava da to radi. Meni je to malo čudno, moram da priznam. I bespotrebno na kraju kraja. Štetno je za društvo. Štetno je za društvo. Unosi ono dodatnu konfuziju, dodatne nasilje, taj govor samo podstiče dodatno, rađa nasilje, umjesto da učinimo sve da se posle onih tragedija nasilje smiri. Ali to je radikalski manir, Mišo. Zašto opozicija rastu po radikalskom maniru? Pa ne znam, očito je došlo do toga da pa izgleda... Pa ide, evo ovo, uspeva, pa ćemo i mi da... Pa je, izgleda da je to, to. Ja, ali to je neozbiljno. Ne samo što je neozbiljno, to je, mi smo žrtve. Mi smo žrtve svega toga. Mi građani, obični građani. Zato što, ali ja uvek govorim o toga, veća odgovornost je onoga ko je na vlasti, jer taj kreira ambijent. To stoji, ali to mnogo uverljivije bude kako ta opozicija nastupa ozbiljno, odgovorno, i nego, pa evo kazat će, evo vidi, oni duvaju trube, onda... Ali vidi, evo sad ću ti kažem, znači ja sam ono, baš tog dana kad se desile te tragedije, tog dana sam polomio stopalo. I bio sam mjesec dana u gipsu. I onda kad su te počele protestne štetnje i počelo vanredno zasedanje skupštine, onda sam ležao u krevetu ceo dan i gledao, između ostalog, redovno gledao skupštinu Srbije. Znači, ja stvarno se osjećao sam se kao nenormalan čovjek. Ja nisam... To već godinama ne mogu, ti imaš odlične živice. Znači, pa to je, ali veruj mi, to je deprimirajuće. Kad ti vidiš na što su ti ljudi spremni. Pre svega tu mislim zaista na predsjednika Skupštine Orlića, na Milenka Jovanova, šefa poslaničke grupe, na ministra Martinovića, koga su na kraju krajeva, Vučić morao da ga zove telefonom, da mu kaže izađi iz Skupštine, čoveče, posle svega toga što si uradio. Mislim, ova Skupština je mesto kakvo god. Te ljude su izabrali građani ove zemlje, da njih predstavljaju. To bi trebalo bude slika i prilika države. Pa jeste, i mene je sramota što nam je to slika i prilika države. Jeste i mene je sramota, iskreno. Da bome, naravno, slika i prilika države. Ajde, ovdje se ističe na vreme, ima još da se ove proteste koji, znači, stvorila se posle, ne pamtim, jako dugo perioda, jedno opšte rašireno osjećanje da više ovako ne može posle tih masakara. Ne, uopšte ne indukovano. Ovdje se uglavnom da indukuje preko raznih medija ili koje čega. Ne indukovano, apsolutno spontano. Kreće se potpuno opravdano u mirne proteste. Vidjeli smo kako je to završilo. Ma još nije završilo. Još se otaljava, što bi rekli. Otaljava se, da. Sjećaš se one godine kad je stvar za koju se demonstracijama izborilo, Čeda Jovanović je još 2 mjeseca vodo neke čuvare vatre. Znači, to je isto deo tradicije. Daj da idemo, ponavljamo neuspešno, neupotrebljivo, jednog dana će uspjeti. Znači, političke stranke, ne zove ih opozicija, političke stranke koje su organizovali te proteste stoje na začelju, sve vreme stojali. Znači, idu, one organizuju to, daju logistiku za te proteste, idu na začelju kolone. Na što tebi to liči? Vidi, u početku, pošto nisam bio tamo, pa ne mogu da govorim iz prve ruke, jer sam sve gledao na TV-u uglavnom, ono što je za mene bilo, ja sam u početku stvarno stekao utisak da niko ne stoji iza toga, da je to stvarno taj ono iskreni... A, pa ne može to tako. Misliš? Ne ide to tako, mislim, ljudi su izašli spontano, mora neko da... Okej, na to sam i mislio, da su ljudi izašli spontano. To nije bilo indukovano ništa, ali mora se, nema spontanih... Okej, neko je morao da preuzme organizaciju. To u tromesečni, četvoromeseci, napravo... Sve stoji. Ja mislim da... Je sad vreme da se podvuče crta i da se vidi zašto neki protesti mogu da budu uspješni, a zašto neki ne mogu. Ja pre svega mislim da je stvar u ciljevima koji se postavio, u zahtevima. Ako postavite zahtevi koji mogu da se ispune, možda i uspeju.
Ja ću navesti jedan koji je uspeo. Sećate se onih protesta ekoloških organizacija, kada se zahtevalo da se ukine zakon o eksproprijaciji, a znaš zašto je to prošlo? Zato što su ljudi... Što je bio dobar razlog za njih. Zato što su ljudi shvatili da sutra neko može da dođe na njegovu dedovinu i kaže, e, ovde postoji nacionalni interes da se napravi fabrika. Ko je odredio to? Pa vlast, okej. Okay. Ima neka studija koja to određuje? Ne mora ni da ima. Ljudi su shvatili da sutra mogu da ostanu bez onoga što je njihovo zbog jednog zakona. I zbog toga su ustali. I drugo, ustali su u strahu da ova zemlja može ekološki potpuno bude devastirana. I sad se ispostavlja da su oni zapravo imali razlog za takav strah. Jer uprkos tome što je doneta odluka da se taj projekat stopira, vi sad imate javnu raspravu koja je završena pre nekoliko dana, tokom u jeku godišnjih odmora, u julu i avgustu, vi zakazujete javnu raspravu o jednom važnom strateškom dokumentu kome se pominje da će Srbija od 2030. godine proizvoditi svake godine 600.000 tona litijuma. Kog litijuma ako se zaustavio projekat? Ko je pravio takvu strategiju? Na osnovu čega? Znači, ima milion stvari na kojima treba insistirati. Meni je zato žao što se energija troši na neke stvari koje mogu ovako ili onako, a mi suštinske stvari nam promiču ispod ruke i nekako time se niko ne bavi. To mi smeta, pravo da ti kažem. Što se protesta tiče, nema, uspeće svaki protest koji ima jak razlog. Tako je. Sjetimo ali se. Ovaj ima najjači razlog. Litijum, znači ima vrlo jak razlog, to je jasno većini, jasno je onima koji su protiv njega. Sjetimo se 1996-1997. kada je Milošević pokrao... Tako je, krađa lokalnih izbora i ljudi nisu hteli da ih pokradu. Tako je. Znači, nema to dobar razlog izmiče... Uz dobar razlog potrebna je i dobra organizacija. Očito da organizacija ovog puta zakazala. Organizacija je bila katastrofa. Zaprosto to se šalje jedna... Ne, i to se otvoreno šalje. Kao mi... Meni to je malo... Pajte vi građani, to završite, mi ćemo doći da pokupimo kajmak. Ono što je najčudnije u celoj toj priči, sećaš se ona dva mitinga dan za dan? Da, to je bilo, da. Znači, ovdje na ovaj drugi, u subotu, su došli ljudi svojom voljom. Da. Došlo ih je skoro isto. Kao i prethodni dan kada su došli na miting podrške Aleksandru Vučiću. Tako je, oba dana je padala kiša, tako da niko ne može da se žali na vremenske uslove. Ali ovi su dovoženi autobusima. Došli su sa Kosova, ako se sećaš, i taj dan su... Kosovske specijalci upali na sever Kosova i zauzeli srpske opštine i krenulo je čudo, novo čudo na Kosovu. I do danas, evo, tek će ovih dana da se nastavi pregovor između Vučića i Kurtija koji su tad zaustavili. Znači, s jedne strane je bila iskrena energija ljudi koji su sami došli. Niko nije platio ni put, ni dnevnicu. Mora neko tu energiju da usmeri. Tako je, ta energija čini se da se prosula. Mora se i usmeri. Znači, dakle, i to je listom realnih zahteva. Jasno? I realnim zahtevima, i jasnom strategijom. I što kaže onaj, moraš da imaš cilj. Ako kreneš jednim putem, moraš da znaš gde je kraj tog puta i šta je cilj. I šta hoće, da. Lista ovih zahteva, bar u početku, to je bila kao, ja naprosto nisam mogao verim da li to neki čovjek koji iole bistre pameti sastavljao. Ostavke, ukidanje privatnih televizija, na neki revolucionarni metodi. Vidi, a što se tiče tih zahteva, pogotovo ovih vezanih za ove televizije s nacionalnom frekvencijom, to... Da li ćeš ukinuti frekvenciju ili ne, to zavisi od REM-a. Ako bi REM radio svoj posao kako treba, verovatno bi bilo do sada mnogih kazne za mnoga nepočinstva što su oni počinili. Recimo, ovo što se emituju spotovi koje vlasnik Pinka naziva satiričnim. To nije uopšte satirično. Ne, to je ozbiljan prestup. Znači, to nema veze sa satirom, jer smo mi videli kako se on... satirično ponaša kad je u pitanju Vučića, kako satirično kad su u pitanju opozicioni lideri. Mislim, to nema veze sa satirom. To je najstrašnije. Pri tome stvara svesno zabludu emitujući te spotove u nacionalnom dnevniku, kao informativni program. Ljudi, to je krivično delo. Mislim, to je dovođenje u zabludu. I ti kad pogledaš da REM na to ne reaguje, onda ti je sve jasno.
Naravno da je sve jasno jer je to posljedica jednog uvreženog sistema. I sad kukljava na rem ne vredi dok se državna struktura temeljno ne preustroji. Cela država i društvo moraju. Ne preustroji. Pre toga, jer ovako društvo ne može napraviti... Duboko oranje treba. Ne može ovako društvo, čak ni oni sa najboljom voljom u tom društvu napraviti solidnu državu, jer je naprosto... Društvo. Zemlja zaparložena, što bi rekli. Prvo treba duboko oranje, pa tandrljanje, drljanje. U poređenju s njivom ovdje bi korov bio do 3 metra visok, znači to mora. Ali mene što me brine, da li me brine, već sam prestao da bi se zabrinjavao. Naprosto nema, osim nekih sitnih političkih pokreta, niko ko će reći, treba nam temeljna... Ima nekoliko ljudi koji na to stalno ukazuju, poput profesora Zeca i tako dalje. Ima, naravno, ne može kuće od krova da se gradi, moraju prvo se postaviti temelje. Ima pojedinaca, ne samo profesor Zec, ima i 50 u našoj javnosti, ali pojedinac naprosto ne može ništa. I za to treba neki sistem, i za to treba neka struktura. Neka politička stranka koja će čeka vidi ovaj čovjek, da, gospodin Zec, ili mogu ja te vaše ideje da... Ne sumnjam da bi Zec to odbio, da možemo li od vaših ideja da napravimo neki politički program. Niko ni, samo Vučić i onda, ajde, baš ponekad pitan drugare. Sutra ujutru 6, Vučić kaže, napušta sve funkcije, dostadilo mi je, predajem vlast, kogodoći. Opiši mi, taman imamo toliko vremena, razvoj događaja u sljedećih... Odlazi. Mislim, to se neće desiti. Neće se desiti. Raspušta SNS, odlazi, izvolite. Samo SNS može da preuzme vlast. Jer ovi ostali ne mogu da se dogovore. A ovi ovde već... Da se dogovore. Misliš da imaju kapacitet da organizuju državnu... Znaš šta je meni... ja pokušavam u razgovoru sa ljudima koji... mi stalno kažu, ja nemam za koga da glasam. Ja kažem, ljudi, naša ključna greška je što smo mi navikli da imaš stalno ili Tita, ili Miloševića, ili Vučića, ili ovog, ili onog. Nama ne treba pojedinac. Nama treba sistem u kome će stvari da pravosuđe funkcioniše, da tužilaštvo funkcioniše, da policija funkcioniše. A ovi ljudi koji u vladi samo da vode računa što kažu ono, da drže sistem na okupu i da ga puste sam da radi. Sistem završava posla, ljudi ga samo obslužuju. Dakle. Nadajmo se, Mićo, da će ovaj naš razgovor nekoga inspirisati da se lati teškog posla. Ja se nadam. Hvala tebi na poziv. Uvek sa zadovoljstvom kod tebe.